Puig. Che aggradante Stefano. Jedino Filip glumi leto sa šorce, bez donjeg dela trenerke. Utakmica za prvo mesto. Oni imaju god više. Imali su nerešeni. I naši imaju jedan poraz. Da, naši utakmicu manje. I tako? Da, da, mi utakmicu manje. Penal, penal. Pa rukom, rukom. Skočila mu nezgodna lopta i on su telom rukom. Ne, ne, pa. Daleko je to od ramena zila. Pola metra. Pogadi sa ti. Da, pitao, šta nama je sve, šta nam ti da? To sam pitao sam. Treća se uta. Da, da. Generalno, mislim, pričaju. Ja mislim da on možda izdrži 90 minuta. Ima šansu.
Preto. Nema gde! Opo, vrati, vrati! Popusti ga sad! Eto! Dina! Mirno, zvone! Ništa! Samo kad ne mora iz penala, ne mora da gol, pa stvarno. To je neznanje. To nema golno, šta da se pita. Evo je! Oka prva! Sačuvaj! A, Smoki! A, Smoki! Bravo, Marija, bravo! Polazi malo, ovdje je spas. Vedite! Ne, tu! Dobro! Nema mjesta! Foul bio nešto.
faul nad golmanom, bre. Ušao je koliko 14 i pol minuta. Dobro je.
Dabo! Dabo, napis s tobom, Dabo, žabi se možda odskočio, nezgodno. Ma dobro, bo treba šutirati na gol. Da, da. Pa ima 25 metara. Lepo oni igraju u polju. Nije uopšte loše, onako od noge do noge. Lepo igraš. Mislio sam da su ovi bolji. Da, da, da. Mare! Ja, ja.
Ista igra, ne smiješ se povlačiti. Ja već vidim da se povlači. Ja
Idi Bane. Bravo Šomir. Sam. Bravo. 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 Bravo Stepi! Bravo Stepi! Kopačka mu spala. Trojica su im s ove strane sami. Da. Pogledaj. Ušte ne prate. Ovo je što će ovaj ovdje uopšte. Ovo je visoki sad što je ubačiš. Half. Šta će im ovdje živiti, ne treba uopšte. Dobro, bok. Bravo, Stefi. Bravo, Stefi. Daleko. Medi spa u kući. Lepo izgleda. Bravo, Bane! Bravo, Bane! Gde si, Bane? Bane! Bane, levo ruku šest. Ujo, ti korak. Evo, evo.
To su mu napravi i četvrti put je sačekao. Čovjek na liniji, brate, ne može ništa, okrenut leđima. Ono što je se selio. Tempo. Da. Osmica i... Bravo, hej! Ovaj se buni, a ovaj što ga je falirao se ne buni. A ovaj do njega se buni. Bravo, bravo.
Ti galo. Ti galo. Bravo. Suprotan ugao. Nema i kome da doda, nema ništa. Samo je otišao još ukos. Osmica stoji, gledaj. Ne, eto, ićao. Sine, pol, jebim te usta, malena, jebim li ti mamu, ja u pičku. Uzdiga, uzdiga. Govno jedno smrdivo, malo. Jebim ti mamu u oko, ti jebe mamu.
ga, nemoj da ga tučeš. Ime sam. A imaš ti koliko puta dodat svoj, tebe ću. Tjeba, gdje si? Mladine! Angažiraj to, ajde. Piša stencu. Sad. Šta sviraš više, vrate mi? Sad samo zato što je više. Ajde sad, ajde sad, bre, šest, znači tri vas ima, četiri. Minut, to bi trebalo da To ima veze i koga ide na održavanje, no, da kažem, redovan servis. Pa mi sad trebamo sa... na servis. Redovan, šta je? Reno Clio. Pa ako hoće, što kaže, redovan servis, ako hoće ti preporuku i sve, znači ja. Ali imamo 90% auta. Pazi to, koji mogu 90% da odradim sam. Ja ga teram, ali samo zato što ga on oni ga podignu lepo, dozdo, može sve da se pregleda. Ja ga teram u lava auto. Imam drugara, znam, odnosno kompletno društvo je od gazde, od sviju, svi su i srednjačici. I oni rade već pa preko 20 godina. Sa garancijom sve. Kaže, ma imaš tu, 1.5 ono, dizelaš ono, 1.5 decilja. Evo ja kompletan mali servis, znači sve sa filterima i sa filterom klime, oko 7.000 izaći. Pa da, pa tako otprilike. Pa da ima Filip neku... I kad platim, ako oni daju i na rate, ako je na rate, ako se uzme u kešu 10%, da. 10% manje to. Pa da ima Filip neku drugariju, njen tata radi baš u Renaultovom servisu.
tako da jurimo ljude. Ne, ne, kažem, da, vidjet ćemo. Znači, ja sam, ne znam koliko njih sam doveo gore, znači to se zakaže telefonom, da, to je taj termin. A ja sam bilo što radim, znači samo na preporuku što kažem, uvek tražim ljude koje znam i a to znači mnogo. Vidjet ćemo ovo ako kakiliko ili Renove, sve ono, preko sve radi. Sve radi, sve. Na primjer, red veličine, kažem se, 7000, 7300. Pa da, da, pa da sam tako, otišao kod Samardžića, koji je kilometar od mene, ovlašeni se nise za Škodu. Pa koje ruke, nije jebim, gdje ti jebim? Koje ruke, majmune, jedan, te, ti si video pizdati matra majmunska. Jebem te usta, te jebe majmunska. Kako si mogao da vidiš? Da, kada... ne, samo zato što su ovlašeni serviseri. Eto. A ne znam poreklo, mislim treba da izvadim da bi vidio koji filter mi je, neće da napišu, na primjer u servisnoj knjižici, koji filter je. Pazite, filter imate, cena ima najniža, ima srednja i najskuplje. Evo, na primjer, recimo za filter klime, karbonski, najskuplji stav. Da, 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 ma da, da. Iću da mi usisava na pola, evo se na godinu dana mi ja, na primjer, ali u mene, recimo taj drugar, pita me. Međutim, on sad već zna, mislim, zna koje uzimam i kupuje. Ja, ga, Filip se zagreva. Molim? Ja, ga, Filip se zagreva, da uđe. Pa dobro. Moći će, brate, mi pola sata odiđe. Niska. Gde on? Na stranu, na stranu. Ovaj nacrto, je. Da, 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 tamo je kanal. Pa ja vidim. Da, da, kanal, kanal. Da, da, da. No da, se ovo su dobri od njih. Koliko? Ko? 2-1. Ajde. Likovi dobro, predelimo golove. Dobar centar su, samo nema nigde. Nema nigde nikde. Nikde. Dobro je, dobro je. Ja, ja, ja.
metara. Drugo, tisuću meni. Bravo, Piljo! Pa pomoći Masi, idu pičku materinu! Šta džabe svira? Aj, koja bilo! Ko te dovede, mamu ti jebem, ko tebe uču da sudi. Daj tek ne znam. Neš kada su jebem na ovu dvrce? E, taj mi je sudio pa da. Evo se ti jedan sve pa ispričam. Ova sudija samo da je spustio, neće bilo kako. Ja gađa ko ne povodi prečko. Ono kao pravo iskustvo. Se da si Bogar odavde, dečko, ja ga... Nisu svesni što se odavde u momentu. Šta si još da mogu se kundu dobiti? Stradaju. Veruj mi, nisu pokraš, veruj, srce svita. Ja taj dan bio u Nišu. Kad sam se vraćao, vidio sam. Profil vozila, koja su to. Kako ti vidiš dim? Ne možeš ti da uletiš odjedno. S kojom brzinom si išao? Ali što najgore, ja sam se vraćao uveče tamo nekdo oko 6 sati iz Niša, opet gore je njive sa strane. I pored toga što se desilo, gore je njive opet. Znači, neverovatno. A jest, ne vode računa, još naročito sad period, sad ovaj period krene magle, a oni pali još. Posebno mrežu da imaju. Ne. I mi uvicimo, kreći, nemamo ništa. Bolji mi je. Ništa i dalje, mamu ti jebem odvratno, ti jebem mamu, pičko ja. Govno jedno malo. Viš da mu se dečko izvinjava, ti ništa ne sviraš. Zovi popa, usta te jebe. Pop, ja, zrad, daj joj boju uče. Ne povlači se, pani, ne povlači se. Znaš popa, ne? A, da, popa. Ti kokolik ide. Ja se s njim stalno družim, da mi ti pojeli. Išao... Ostani gori! Ostani gori! Dao gola, već sam dao dva gola. Dva gola od sedam, u kojim smijem. 35 primjer. Ti mamu ti jedine pičku. Čuli ga jebremo, znaj više bezobrazno, čuli. Jesi govno smrdljivo malo. Gledaš pomoć on 2 km od tebi, idiote je. Srđan je tako, ti boga. Bravo, zgodno.
Filjo. Evo je Vujo, sam, sam. Pozmina od Kostiga. Bravo, Vujo. Dobro, dobro, Vujo, dobro, Vujo. Pa viš da mu nije ništa, bre. Pa šta je sad, bato, možeš, a? Sad ti nije ništa i tebe jebe muška. Govno jedno smrdljivo, bre, jebem te usta, te jebem. Viš da te može jebo ti, bo, mate. Svička ti, matra, majnica. Vem ti lopove, sjebene i... Govno jedno smrdljivo, sad ti nije ništa. Svička ti, mater, majnica. Nauči da ješ slugo. Ja znam ono poto, zadnji vek. Ovo laže ljude ovdje. Jebo svoju materu, pit. Jebo te, bobo, jebe. Jebe ti sunce, dobro. Jebe, bobo, jebo, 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 došao da se uči sud, jebova sud. Ja sam pridružio kutice u utakmicu, jebova. Ko da se uključi? A co? Jesu vidite? Šta priđa sam s tobom, si bolestan, idi u ludnicu, mamu ti jebem u pičku, retardiran. Gledate la tabi se. Konja, došli sudiš ovdje, govno smrdljiva, malo. Da je Petrice, te boli zgod, jebem ti mamu ja. Boli ga, boli, da. Jebem mamu pičku, ustašku pička ti, materna. Ti zgodi, jel oni ustaše, jebem ti, mater. Da te boli kura, ja sam te vidio. Ajde, ajde, Max, ajde. Tako je, tako je, vrati mi. A, tako je. Bravo, ne! Tako je, crveni karton mu daj. Prekini utakmicu i gotovo je. Prekini utakmicu i završi priču. Ajde. Mare, bravo, Mare, bravo, bravo! Mama ti se ludio! Ne ti to! Ovo jebo se tužba, pokojni, ej! Igramo, igramo, ej! Jebo se tužba! Bravo, nekom od ovih, njihovi. Niko me nije dao. Jeste, jeste. Pokazuje crveni. Onom crveni. Jeste. Izvadio je crveni karton. Četvor. A penjala si da sam nije tiga, majke. Vidim ja da će on kao manju. Pa što ovo biti gulo dupe? Pa što, čupo? Samo obra, bi se kune. Pa što ne si imaš da ti što? Lačno, da da. Var, var. Var su bio. To ide već ran. Ide to u pičku, matere. To već ran ide. 0-11. Tamo će biti... Oduzimaj vrijeme, mate, da nabiju. Jeba će i matere svakom toru. Ajmo, busi jeba. Oni pa ti teš koji ne busi. Boli se pedere. Dobro je, kozi, dobro je. Kozi, daj, busi jeba. Ovo, ruka, leo.
Da, sam ne treba dira uopšte. Ne razume. Ajde bre, više pusti peticu, jevi ga. Ajde opet, ajde, još jedan je. Druga strana, sad druga. Aj, lopt, ja. Što volim? Kad ne treba krati. Koz je muda. A da, to je Pa što je sad, jebem ti mamu oko, da ti jebem mamu oko. Govno smrdljivo, bre. Svira ga! Nešto, jebem li ti mamu pičku ja smrdljivu malinu. Ne zna da svira. Ma ne, prijedi ga. Digni glavu. Ništa, ništa, ništa.
Bravo Stefan. Izvuci se prema korner liniju, koji ćeš u sredinu stao. Razvuči. Ne igrača manje. A u jeba. Opasno.
Ofsajd. Vidi komu z njih, koma sad ćeš tu bre. Da ispucaju loptu oni. Bravo, Bane. Ajmo šire, pa idi Kozena, nosi Jaco, nosi! Idi, idi! Evo. Po faulu, evo te. Moguće nisu.
Vraćajte se. Pa šta se vrtiš? Ostaj, ništa ne znam. Ostaj, četo! Nije ovaj bio. Nije ovaj bio. Ne bi bio. Bio je, beži godine. Borimo se bre, čoveče, šta stojite bre? Oni čekaju da sam reši. Potrebe za tim. Čekaj, ona posto, ne, dakle? Ne, jasno, uopšte ne. Što spušta loptu, aj samo da se otvore i doda. I čekaj i greš. E, Katar, Indonezija, čekaj. Ajmo, Koliko den rangira? Buja ti igra. Pazi ovo! Dobro, dobro. Sam, ajde, noć, kozina. Reću. Sam, majstor, bane, bane! Sam! Ne, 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 ne,
Sad je gotovo. Me pitas, tu je, daj na stranu loptu, bre! Ajde bre, pao si pre nego što se pitao. Pao pre nego što je došao čovjek uopšte. Aj malo objektivnije je. Nema potrebe. Nema potrebe da rira. Lopta ti napolju bile, ti siraš ruku, idiote, jedan glupi bre. Jebem te u oko majmunsko bre. Pička ti matra majmunska bre. Koji debil, ja ne mogu da verujem. Sudi samo što jeste, niko ti ništa drugo ne traži. Idiote je majmunski bre. Pacove je mali bre. Jebem ti bre mamu u pičku. Pa šta je ovde bila ruka majmune je? Izmena bila još. A sire faul za njih sad, sire faul. Jo, što ovo se okreće po lopti? Ne seri. Idi dobre! Evo, kad će igaš, ima 15 godina, kad će igaš? Ovo je nemoguće, brate. Kad ga ima 15 godina, kako ima godina? Gure, gure, kume! Ajde, dođi, koma! Nema karto, nema ništa, a? Pa ništa jebem li ti mavu, pito nama pet da si dao. Ono je strpivo malo. Ovo je dio bre, tebe, moguće. Gdje si dio tebe, moguće? Igraj, igraj, srčane! Jebi! Srčane! Srčane, levo, srčane! Radi ga, ja da jem, ja da jem. Dobro! Bravo! Loše, procenio, pelo svi. Svi mene, bato! Dajmo, bek! Mi ovako beko nemamo godine. Ne, on je sedi na nešto za frku da mi je znači, živo me zanimljivo.
nema ruke, bravo Surija, bravo. Tako je. Nemamo bekova, samo 20 grama. Idi pa kuk. Radio kad se piše. Jo. Naša je. Da će vam. Da pere. Ja. Hajde. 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 Ne desno. Vataj to bre, vataj to bre, ne se mangupira. Mama ne istioća vapa. Ja Dragana i Mirjana. Ne znamo čim ćeš treći ševa, rekao. Dole ruke, dole ruke. Bravo, Panto. Bravo, Panto, bravo, Panto. Bravo, Kume. Osam, brate. Iben se, ne zidu peta. I rangove već. Samote, brukajte se ljudi, kad nemošte buši. Bravo, Cvele. Da idite u piku, mate. Sada vam kažem. Evo te, ovom je. Kume, ajde, Kume, nosi. Nosi, Kume. Ajmo u bunar, Kume. Tako moraju tri šutja. Karton je to. Dobar. Uzmimo loptu. Uzmimo loptu. Idi Filipe sam, ajde. Drži do kraja utakmice, drži tako loptu. Da nema da niko, pa ne prate uopšte. Ne prate uopšte. Ajmo! Vente, kao da se gube. Kraj, kraj, jebote, 22. 7 minuta. Bravo, Plavi! Dobre! Ne, sudija, vladi se. Pita ga za kuk!